Štampovog jutra listamo sa profesorkom Fakulteta političkih nauka, Snježanom Milivojević. Dobro jutro, profesorka, i hvala što govorite za novi dan. Hajde da krenemo od glavne teme, to je trodnevna poseta srpske delegacije Kini. O tome piše dnevna štampa i evo krenut ćemo od oblica naslovne strani. Xi Jinping stiže u Srbiju. Prošli put u našoj zemlji boravio je predsjednik Kine 2016. godine. Sad, kako vi vidite, ekonomska saradnja zapravo između Kine i Srbije pokazuje da je imamo dobre odnose sa ovom zemljom? Pa koliko vidim, intencija je sada da to postane centar oko koga se ti dobri odnosi razvijaju, mada pretpostavljam da to sve ide u kompletu. Ne verujem da je to samo vezano za ekonomiju, odnosno ne bih mogla da odlučim šta je tu značajnije. Mislim da je taj neka velika ekspanzija Kine i intencija da se i u ovom delu sveta pozicionira kao veoma uticajna, naišla sa ove strane na veliko razumevanje i da će to u oba smera. Da, to možemo da imamo u oba smeri kada se govori o političkim odnosima i sa Kinom. Oni su lišeni nekako tih otvorenih pitanja kao što Srbija ima sa Zapadom vezano za Kosovo. Mi ta pitanja nemamo. Srećom, Kina je dovoljno daleko. Da, upravo to, da. Da, sa Kinom nema tih pitanja, sa Kinom ima verovatno drugih pitanja. Kina, Rusija i neke druge zemlje se danas drugačije pozicioniraju na globalno nego što se Srbija deklarativno oglašava svoje namere da uđe u Evropsku uniju i da bude na nekom drugom mestu u svetu, ali to očigledno nije otvoreno pitanje. Kina nekako, vidimo, dosta ulaže novca u Evropu. Mi kao država želimo što veći broj investicija. Čak i predsjednik Vučić je rekao da će ona biti luka za kineske investicije. E sada, šta je cilj Kine? Dakle, da li je ulazak na drugo najveće potrošačko tržište na svetu? Upravo je Sjedinjene Američke Države. Znači što, mi smo u stvari sad stalno u situaciji da analiziramo, bar mi razni laici u raznim oblastima, to je ta međunarodna kretanja koja, gledano iz ugla naše spoljne politike i diplomatije, deluju prilično, meni bar prilično histerično, deluje mi da se ta čitava diplomatska ofenziva koncentriše u jednoj osobi oko koje mi sad svi svaki dan čitamo te neke naznake o tome šta je on sad inovativno smislio, kako da se obrati međunarodnim liderima, šta će da ih pita, kako će da nastupi prema njima, koliko puta sme da im se obrati i da se rukuje. Tako da nisam sigurna da ja mogu, da mi u stvari uopšte imamo informacije o tome u kom pravcu se ti odnosi razvijaju i šta je i sa jedne i sa druge strane primarni interes. Da, ali i put naših evropskih integracija je veoma nekako zanimljiv, prvo što dugo traje, duže nego što je to recimo slučaj sa nekim drugim zemljama u okruženju, a i pritom mi kao država završimo sa veoma bliskim odnosima sa Rusijom, Kinom, a ne nekako sa nekim od zemalja članica Evropske unije. Ja vam zato kažem da je to, mislim da je to mnogima enigma, raspetljati taj komplet u kome vi ekonomski gledate na jednu stranu, a politički na drugu, u kome se nastavlja ta ideja da mi u Evropu hoćemo zbog tobož nekih standarda i vrednosti, a zbog novca hoćemo nešto drugo ili negde drugo. Koliko ja vidim sada pejzaž Beograda, bar ali i Srbije, te investicije koje dolaze, dolaze takođe sa određenim sistemom vrednosti. I sve to što ja vidim da se gradi je made in ili neki bliži ili dalje istok. Tako da ne znam šta u tom paketu sve dolazi, ali mislim da to nije ono što se proklamuje kao evropske vrednosti i put koji bismo mi volili politički da idemo. Taj put naš, da, dugo traje u Evropsku uniju, bojim se da mu se ne vidi ni kraj. Kraj, da. Da li se vidi kraj rešenja problema Kosova? Evo i sledeći naslov, traje bitka Tačija i Haradinaja je oko međe. Dakle, kada se pogledaju poslednje izjave predsjednika Kosova Hašima Tačija, ali imate utisak da između njega i drugih političara na Kosovu postoji razmimoilaženje u stavovima? I to mislim da je jedna
stvarno strašno zvuči da kažete kao jedna sapunska opera. Dakle, to je toliko puta u poslednjih samo dve godine imalo neki blizu klimaksa i neko nagovešte rešenja i neki teatralni ishod na vidiku. I onda se odjednom sve ponovo vrati u neku udaljene tačke iz kojih ne možete vidjeti da će oni sesti za isti sto ponovo blizu, a kamoli da će rešenje biti. Tako da mi se čini da ne. Da ne. Da, evo sledeći naslov, televizija Pink i REM protiv ministra kulture. Povod za debatu ministra kulture Vladana Vukosavljevića i prvog čoveka televizije Pink je izjava ministra da bi zapravo reality programi ne bi trebalo da se emituju na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, već nego posebnim kanalima koje bi se plaćali uz ocenu, kako je rekao, da je sramota za medijsku scenu, da duhovno i mentalno uništavaju narod. Prvo, me interesuje vaš komentar na izjavu ministra Vukosavljevića? Pa, ministar Vukosavljević je, juče sam videla, imao još jednu izjavu, izvinite što to dodajem, on se iznenadio što je evropski komesar Hahn rekao da u Srbiji nema napretka u medijskim slobodama. To mu je došlo kao iznenađenje, a pritom je primetio reality programe koje smo mi svi primetili godinama unazad i imali dosta kritičkih opaski na to. Tako da nisam sigurna kako on u stvari posmatra medijsku scenu. Mislim da taj sad fokus trenutni na reality ukazuje, ili ta izjava je u osnovi u redu, kako bih rekla. Ta izjava bilo bi vrlo na mestu da ministar kulture i informisanja povremeno pogleda televizije i shvati da ta televizija Pink zaista ima razornu ulogu na medijskom nebu, sceni, prostoru ovde, a da je okosnica te razorne uloge su ti reality programi koji sad izgledaju da im ne moramo da objašnjavamo kako. Da, dobro, ali... I ministar je tu dobro dijagnostifikovao, ja mislim. Ali hoće li se to samo završiti na tim rečima ili će se nešto možda pokušati da se promeni? Pa da je ta vlast efikasnija, odnosno da smo mi od raznih najava i od raznih istupa ministara i u drugim oblastima i u ovoj videli neka rešenja, onda bismo to mogli da očekujemo. Međutim, koliko shvatam, ta oštra reakcija sa druge strane ukazuje da možda tu ipak nečega ima. Mislim da ni to možda u ovom trenutku nećemo saznati, eto vidite, sve nam zavisi od Kine, dok se predsednik ne vrati kući. Bojim se da ćemo tek onda saznati i shvatiti, u stvari da ćemo tek sa nekog drugog mesta shvatiti da li je ovo jedna od onih stvari koja se dešava uvek kada državno rukovodstvo ode u te velike međunarodne poslove, a ovde se događaju eto tako te trivialne stvari. Ili je, ali sad malo ozbiljnije, čini mi se da se zaista dešava neko pospremanje na medijskom nebu regionalno, na medijskoj sceni. Imam utisak da se neka rekonstitucija dešava, nekako je i vaša televizija tu uključena, događa se nešto sa kablovskim operaterima, sa transferima vlasništva, sa regionalnim pregrupisanjem. I ukoliko su te stvari u pitanju, onda je, pretpostavljam, jedino mesto sa koga televizija Pink može da oseti da se nešto menja, atak na njen glavni proizvod, a to su reality programi. A kako se čini ideja uopšte, to što je ministar rekao da bi reality programi trebalo da se emituju na posebnim kanalima uz pretplatu? Pa, čini mi se dobrom osnovom da se razgovara. Čini mi se da bi bilo vrlo važno smestiti nekako te reality programe u kontekst celokupne proizvodnje programa ovde. Oni su sad trenutno ne samo progutali ostali programski sadržaj, nego su progutali televiziju, bojim se, kao mediji. Mislim da od informativnih medija u Srbiji nije ni kamen na kamen ostao. I da je tu destruktivnu ulogu između ostalog odigrala činjenica da su reality programi se prelili na televiziju. Da, najdominantniji oblik programa na komercijalnim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. I sada je sledeći problem, je li problem zapravo i količina reality programa ili sadržaj njihov?
Pa, kod nas je uvek sve komplet. To je, ovaj, veliki je problem, naravno, količina. Mislim, to kad čujem da ih ima svugde, ima ih svugde, ali svega ima svugde. Kako da vam kažem, ja sam jednom bila u Americi malo duže, kad su porodice Kardashian već bili na vrhunci, nisam ni znala ništa o njima. I onda sam došla u Beograd i u roku od nedelju dana sam samo slušala i gledala o njima i na kraju sam morala da se upoznam. Hoću da kažem da u tim drugim nekim sredinama gde zaista postoji ta ogromna produkcija i reality programa, postoji i drugačiji sadržaj. Dakle, jedna od odlika tog medijskog pluralizma je da vi naravno ne možete uticati na to šta će se sve proizvoditi, ali možete uticati na to da nekim instrumentima i regulativnim merama podižete kvalitet i utičete na to da se malo interesovanje i publike i proizvođača seli ka kvalitetnijim, a ne ka nekvalitetnim programima. Da, bilo je i predlog u Srbiji da se primeni rešenje koje se koristi u Hrvatskoj, a to je da reality programi budu emitovani posle 23 časa. Pa, reality programi, ja mislim da su svugde. U stvari, oni su sad, to je, mi kažemo reality programe, mislimo na tu celu familiju, ali to je sad otišlo u raznim pravcima. Evo, juče sam videla da je jedan začetnik cele serije, Veliki brat, prestaje da se emituje u Britaniji. Dakle, posle 18-19. sezoni, jer za programom više nema interesovanja. E sad, to nama zvuči verovatno. To će možda kod nas tek doći za koju godinu. Hoću da kažem, da se ta vrsta programa takođe iscrpljuje. Ona zaista jeste bila planetarno popularna i sad mi možemo o tome da razgovaramo zašto je to tako. Ali je svugde ona bila predmet regulative. Dakle, tamo gde sistem dobro funkcioniše, mislim medijski sistem i način na koji je organizovan, nije bilo moguće do skora da se pojavi jedna vrsta programa i proguta, jeli, nametne se kao standard. Tako da su oni zaista postojali, bilo je regulisano kada, na kojim televizijama, u kom obimu, sve to može. Da, ali evo kada je pre par godina bilo reči o cenzurisanju reality programa, onda sećam se stava regulatornog tela za elektronske medije gde su rekli da to nije moguće uraditi zato što se radi o živom programu i da onda niko ne zna šta će se u programu desiti unapred da bi neko mogao da ga cenzuriše. Da, apsolutno je moguće. Hoćete da vas podsjetim kako je to u Americi kad je Janet Jackson jednom joj je spala bretela na dodeli neke nagrade, pa su od tada uveli pravilo da ima 3 sekunde pomak ili 5 sekundi u direktnom prenosu, tako da se nešto strašno ne bi desilo, kao što je spadanje bretele, jeli, da ne uznemiri gledalce. A kod nas, ne znam šta već, sve ne leti po tom televizijskom ekranu i mislim da to stvarno nije istina. Postoji čitav niz instrumenata i načina na koje reality programi mogu da dobiju formu u kojoj i mogu da funkcionišu kao, kako se kaže, porodični program. Da. Evo, malo pre ste spomenuli, nisu reality programi od juče, nije ovdje kod nas, to traje već nekoliko godina, možda i decenije. Da, ali nije ni ministar Vukosavljević došao juče na mesto ministra. Otkud da sada baš tako da reaguje? Da, kao što sam rekla, možda, evo, možda juče, da, možda ga je začudila ta izjava što to u stvari nije u redu sa medijskim slobodama ovde. Pa je onda video taj deo medijskog sveta koji je problematičan. Ali ne, čini mi se da ja sam stalno u uverenju da je televizija Pink glavni proizvodni pogon informacija sadašnje vlasti, tako da taj šum kad god se pojavi na toj relaciji, mislim da je za sve nas vrlo važan i da to ima neko dublje značenje i dublju poruku. Kad smo već govorili o reality programu i o tome šta je sad ministar Vukosavljević video, nije samo problem u tom vulgarnom sadržaju. Ne, sad, malo pre ste rekli, to je jedna stvar je obim tih programa, druga stvar je zaista, ne znam prosto kako bi se moglo da se priča o tome, normalnim terminima, o tome šta se u tim reality programima proizvodi i kako se oni prelivaju na čitav medijski svet. Onda se o njihovim životima i neke bočne priče pletu po tabloidima, pa po drugim novinama.
pa to postane u stvari jedini medijski sadržaj. I mislim da jedin je pravi problem sa reality programima što oni stvarno tabloidizuju čitavu javnu komunikaciju, ne baš samo taj, iako je to 12 sati dnevno, nego se onda to prenosi, a onda i institucije koje u kojima se javni govor sve više ugleda na televiziju, kao što su Skupština i neke druge važne institucije, poprimaju isti način govora. Evo sledeći naslov, malinari osnivaju stranku za sledeće izbore. Očekujete uopšte da se to desi? Kako bi šansa imala stranka malinara gde bi u fokusu političkog delovanja imala problem otkup malina? Ne, ali mislim da je to kao i čitava serija protesta, štrajkova, pokušaj da se nađe neki način da se javnoj vlasti stavi do znanja da taj protest mora politički da se artikuliše. I ja mislim da su malinari kao i razne druge grupe u društvu sada misle da jedini način ili jedina vrsta osetljivosti koju vlast ima je da im pokažete da vi imate nekakvih političkih ambicija i da ćete eventualno tamo nekim političkim sredstvima da im se suprotstavite. Mislim da to... Evo i sledeći naslov, naslovna strana, u pitanju opet vršnjačko nasilje, potresne ispovesti Sedmaka iz Zemuna. Kako se odnosimo prema porastu vršnjačkog nasilja? Dakle, gde je taj problem kada govorimo, koji se nalazi, kada sada bi, na primjer, napravili tabelu, gde se on nalazi? Da li u samom vrhu ili ne? Pa to je isto jedna od tema, nažalost, oko koje postoji vrlo ambivalentan odnos. Ovo je kao i svako tradicionalno društvo vrlo osetljivo na decu. Javno bar osetljivost, evo videli ste sada kako se javnost mobilisala oko malog Dušana i uopšte kada je neka priča koja se odnosi na decu, javnost pokaže se vrlo visok stepen saosećanja za koji smo čak mislili da u društvu više ne postoji. Tako da to sa te strane je tendencija da se u tim ekscesnim situacijama reaguje tim kao ministar Vukosavljević otkrićem, zamislite, to se dešava. Ali mislim da u stvari nema snage u društvu. Nasilje je toliko ophrvalo ovo društvo, taj brutalni način. I to je jedan uzrok zbog toga što je došlo do porasta vršnjačkog nasilja. Ja mislim da je smo okruženi ta brutalizacija našeg javnog života na sve strane, ta prihvatljivost nasilja. Ja sam nedavno, nije sad ovaj lični primjer, ja sam leto završila ispite, krenula sam s fakulteta i nisam mogla 3 sata da odem zato što je na autokomandi eksplodirala bomba i čovek u automobilu. Pre par nedelja pred kućom mi je ubijen beogradski advokat. Tako da, evo, recimo na tom malom parčetu mene kao u svakodnevnom mom životu to nasilje dolazi do ivice mesta po kojima se ja krećem, živim i ponašam. Tako da pretpostavljam da svi osjećamo taj konstantni pritisak, te kombinaciju tih 90-ih sa kojima nismo... Jesu to sve izvori nasilja u društvu, kada kažete na ulici, u medijima? Dakle, gde onda deca mogu da vide i da koriste neki prihvatljiv model ponašanja? Naravno da mogu da vide i u svom okruženju, u porodicama i u školi, nije sve tako. Zato sam malo pre rekla da je odnos ambivalentan i onda zbog te osetljivosti mi povremeno onda skrenemo društveni fokus na to misleći sad ćemo, ali to sve kod nas traje 3 minuta i pošto to nije permanentno domen našeg interesovanja, onda to ostane školama koje opet onda je to neki drugi. Pa upravo to, godinama se govori zapravo i dan danas u usvajanju Aleksinovog zakona, međutim to se još nije desilo, pa se nameće kao pitanje moguće i da vlast i opozicija čak ni na ovoj temi ne mogu da pronađu taj neki zajednički jezik. Pa ja mislim da to, da, vlast i opozicija ne mogu da pronađu zajednički jezik i mislim da je to također logična posledica te brutalizacije. Mi zaista nemamo normalne kanale komunikacije ne među ljudima koji se bave javnim poslom. Zamislite da vi nekom kažete istim poslom. Vlast i opozicija su na istom poslu, oni su u istoj sferi rada, jeli, samo na 2 različita načina. Međutim, ovde je to stanje rata se prenelo na odnose među njima.
I to do te mere da stvarno mislim da razara društveno tkivo. To smo mi, nažalost, preživjeli 90-ih. Ja sam jedna od onih koja se vraća jer dugo pamtim. Ali to se sve češće dešava i u razvijenim zemljama. Juče sam gledala jednu novu studiju sa Univerziteta u Stanfordu i po prvi put jedna grupa uglednih politikologa je zaključila da se glasači ne motivišu svojom pozitivnom pripadnošću nekoj grupi ili podrškom kandidatu, nego animozitetom, da ne kažem nešto glasnije, prema suprotnom kandidatu. Mm-hmm. To znači da je društvo dramatično polarizovano i da tog načina da ljudi komuniciraju o razlikama više nema. Taj prekid komunikacije je u stvari nagovešte konflikta, rata, jel? I onda u to pređe u sve svakodnevne pore. Evo, da najavimo i večerašnji događaj. Hvala što ste da se setili. Jeste, večeras ćemo dodeliti nagradu našoj koleginici Marini Hewson, koja je dobila nagradu predvodnica za 2018. godinu, nagradu koju dodeljuje Fulbrightovo društvo u Beogradu. Nagrada će biti uručena, uručit će američki ambasadoru kao u ime institucije koja dodeljuje nagradu. I to je treći put da se nagrada dodeljuje. To je jedna mlada nagrada, ako mi mogu jedan trenutak da kažem. Fulbrightovo društvo je, odnosno Fulbrightova stipendija je jedna od najuglednijih stipendija koja omogućava međunarodnu razmenu naučnika i istraživača. I alumnisti, bivši Fulbrightovi stipendisti u Beogradu su kroz organizovani u Fulbrightovo društvo zaključili da je na jedan način promovišu vrednosti posvećenosti, izuzetnosti u nauci, u istraživanju, u profesionalnim dostignućima, u društvenom angažmanu. I ove godine tu nagradu ponela koleginica Marina Hewson, naša ugledna sociološkinja. Da, ona će biti sutra naša gošća u jutarnjem programu, tako da ćemo pričati, naravno. Prilike da sa njom razgovarate o njenom radu. Upravo. A evo ja kao ispred žirija mogu samo da kažem da je to zbog toga što se ona godinama predano i kao teoretičarka i kao feministkinja i kao aktivistkinja bori za uspostavljanje boljih odnosa između muškaraca i žena i za izgradnju jednog ravnopravnijeg društva na ovoj poluperiferiji na kojoj ona kao naučnica radi. Profesorka, hvala vama što ste bili gošće Novog dana. Štampu smo listali sa profesorkom Fakulteta političkih nauka Snježanom Milivojević.